Ena, je li Ena? Ena, da, mi smo super, ja nju gotivim No, jako. nešto meni nije legla nikako. Veruj mi, dobar je Ena čovek, dobar čovek je A Ena. joj, ne znam, previše mi je... Nisam ispratila sad šta se tačno dešava. Ja sam je upoznala preko Stefana, ona je išla u Beč i radila te provetice. I kod gasto zamislim da smo bili na rođendanu. Ja onda kad ste bile ti i ti ja na iPhone, sećaš se? Da, Priznaj da. mi jednu stvar, sve vreme si gledala u mene i bile su ti pune oči suza i malo ti je falilo da bi priđeš tad. Jeste, Kažem jeste. ja Stefanu, pošto ti si ovde sa Tijenom, mi smo kao sedeli. Jeste, I ti nas jeste, jeste. pra mene. Ja kažem, vidi, poznaje Maju i ja znam da bi ona meni prišla da je ona tužna, jer kao nismo okej. Okay. Ali, kaže Stefan, mada, ja kažem, veruj mi, znam je kako diše, vidim je oči. Meni, ja pogledam u oči, ja znam, mislim. Istina, jeste, jeste. To je bilo pre koliko? Ima 2 godine. Da, ima dve, tri, ne znam, nija, gasu za bio rođu, dve sigurno. Da, I, tamo i kod tada sam dedinje. upoznala Enu nešto na brzinu, ali nešto mi je ona, hihi, haha, ne znam, too much. Pritom kažem, ne znam, ne sviđa mi se, ipak smatram da žena kad ima dete napolju mora da ima malo, da vodi malo više računa i da nekako tu veću odgovornost nosi kako će se ponašati i kako će se predstaviti i ostalo je sad. I dobar je ona lik, znaš, veri mi, dobar je ona čovek. Ovako, ono što ja znam, mislim, mi smo se davno družile, davno smo se družile, ali ovako, ono što ja znam, stvarno uvek prema meni i stvarno sve super, nemam ništa loše da kažem, majke mi. Znaš, ljubila se samo munjezom ta. Nisam ispratila. A gde je meni reality bre napolju u glavi? Sti luda, meni svaki dan ludilo mozga. Jaj, Dragana. Muke Uči moje, ovo, muke moje. molim te. Znaš ovu pesmu? Kako je fantom? Da udari kao armija, da te osvaja, ali ne dam ja. Pusti ću je četiri dana. O Terzi, ma kako mišljenje neko može da ima o Terzi, bre? Jo, meni je katastrofa. Hvala, Drakuliću, hvala, Ela. Hvala svima. Kako mišljenje o Terzi, ljudi? Ovo je stvarno katastrofa. Čovek je nula dno dna, jebote, užas. Aha, za Gasu za i Anđelu da te pitam. Ma Maju to ne zanima, jel vidite da ona ima u glavi Pa svoj nema reality? reality napolju, oni to ne shvataju. Meni je žurka svaki dan, ovo je sad Hvala live Drakoviću puno, Danijela, varijanta. hvala svima Nikola. Njoj je bre reality napolju, šta vam je ljudi, aman, ona ne zna gde bi. Jo, Vidiš, majko mi se moja. tiče gasto za Janđe, ja gasto za gotim, gasto za dobar lik, gasto To za sam dobar. ja rekla, to sam Da, ja, ver, ja sam rekla da dobar čak bi čovek. želala i da pobedi što se mene tiče, Gastos mi je ono. Nije rano da pričam na tu temu, ali... Ima on to, ima i harizmu i duhovit i inteligentan i on je pravi Da. reality igrač i naš. I po meni od cijelog to, od cijela te Ima ekipe tog karizmu, neku društva, priču. da, i od cijelog tog društva, Maki, ne znam da se slažeš, znaš cijelo to društvo, mislim i sve, da je, on je ima najbolju dušu, po meni. Kako? Najbolju dušu ima. Da. Od cijele te ekipe tamo. A Anđela mi Jao, mislim Dragana, moram da ti kažem nešto. Jao. Moram da ti pustim jednu pesmu. Čekaj, Dragana. Ti ne znaš ovu stvar. Ovo najveći hit na svetu. Strašno. Tako je, mi ne znaju ljudi, pa tako je ljudi, to je to. E, bravo, Ela, bravo, taj momak, u pravu si, Ela, taj momak što je, bravo, taj, on treba, on isto, zaboravila sam, mislila sam od ovih starih gastuza, ali u pravu si, apsolutno. Volim i ja vas. Nije, ljudi, ona prosto je sada nova i ne može da skapira sve, ne može sve da pročita. Aha,
Maki, stavi mod i ovaj Black Mambi, kaže. Black Mambo, Mambice, javi mi se. Kad ti tu iskoči, isto onako na nju stisneš prstom i da je staviš mod, da ti blokira ljude. Kako? Tako je, bravo, Ela, sviđa mi se tvoje razmišljanje. Miloše, Daniela, hvala. Ljudi, hvala svima. Čekaj samo da vidim. Ela, hvala ti. Zapratite Elu. U pravu si, Ela, apsolutno, sad si me podsjetila na ovog momka, apsolutno si u pravu, bravo. Dragana, počela sam da ti pričam za Anđelu i Gastozam. Evo vidi, on je, vidi, kao par zanimljivi su, zato što su sušta. Ja se rešilo, to sam htjela da pitam. Da, rešilo se, znaš kako, bavuljanjem i čarlijanjem. Kako si morala da radiš? Eto, kažu Majo da više ne ulaziš u elitu, da si sad samo na TikToku. Da li je to istina? Nije, ko kaže to? Pa kažu ovi komentatori, tvoji antifanovi ili fanovi, ne znam šta su ti. Pa mora da mi ima svuda, nek se oni ne brinu. Pa dobro, kako ti je na TikToku, je se snalaziš? Leo, šta ti je Leo? Tu mi je Leo, Leo hoće da jede pecivo. Znači ne shvataš koja glava. A kad se pališ? Videla sam te samo s ovima kad si snimala i to. Uveče sam aktivna. I to je to. Kako si ti? Reci mi kako si ti, da te vidim, jesi dobro? Jesam, kako nisam čao. Uveče moje. Tu sam, jebote, pa jesi normalna, pa šta ti je, bre? Aj, sve okej, okay, mislim. Da, ono kad smo se videle, to je bilo, boga mi ima već mjesec dana, tad sam bila gore, sad sam... Odlično. E, to je bitno, to je bitno. Ja vole kurac, baš iskreno ti kažem, tako da samo svako svojim poslom, brate. Naravno, voli to ovo, bre, Milice, bre. Ma si normalno. Voli se za sebe, ti da zapalim jednu cigaru. Pa šta ti je, bre? Šta će ovo me? Ovo ruža, ove zemancije neke. Evo moja dođa, da, najjače. Dobre, majke. Ju, cigara. Gdje se imamo da presim? Tu mi moj Maki. Šta, Maki frizer? Da, dođi, ljubavi. Gdje si, Maki, što si se sakrio tamo? Ja jeo, sa Leom se ja zabavljamo. Nemoj da se kriješ, jebote. E, kakav je Leo? Leo haos pravi. Ja, Leo, sve Leo. E, hvala, ljubavi. Maki, znači ti ne smataš šta Leo radi po stanu. Ovo nema nigde. Taki u bolnici, nešto mu nije dobro. Ja sam htjela te pitam, ali čula sam se bila s njim. Da, nije mu, baš mu nije dobro, ali dobro, morat će da bude na 10-15 dana. I onda sam više i juče u bolnicu i danas u bolnicu i non-stop sam oko toga. Ali čekaj, ne znaju šta mu je konkretno, to sam rekao. Šećer, ima problema sa šećerom od stresa. A to je zbog tebe. Nije, nego generalno nešto, sad je na svim tim ispitivanjima, baš je loša, ali bit će, srediti se to. Mislim, kad je tamo, nema briga šta da je kući, pa nas. Čuti samo da izađe što pre i da mu vidio što pre tačno šta mu je, ali da. Javila sam se njemu, pitala sam ga kad sam videla u novinama, jer sam prvo mislila da se zajebavaju, kapiraš, gde znam. Da, nije baš, znaš, i onda sam toga sluđena, ali inače ovako, bit će dobro, dobro je tako. A što čovjek vodi zdrav način života, znači ne pije, ne puši, ništa, znači vodi računa, sede i eto. Naravno, to nema pravila. I onda ja čuvam Lea, koji mi haos pravi, no bebu da imam. Pa dobro, možda ćeš imati jebot. Jednog dana. Pa dobro, ako si luda imat ćeš, ako si budala onda ćeš da imaš, tako da eto. Majo, znaš šta kažu ovde? Da uđeš da razjebeš Sofiju i Terzi vezu. Ma kako, Milice, pa de? Ja rekao, brate, pa da li mislite da... Ja tebe volim i ta situacija je meni stvarno... Mislim, rekao sam ti onda uđu. E, si ti normala da im daš na značaju, budalo? Si ti normala još da budu... Tema. Pa jesi ti se drogiraš, prva tema da budu ljudi, brate. To su prva tema. Sada ti kažem nešto, iskreno. Vidi, ja sam rekla kad su me pitali skoro, ne znam gdje sam pričala na to. Da, tad kad sam izašla sad u petak u klasu, davala sam neki intervju, baš su me pitali, to ja sam rekla, gledajte, ja nisam očekivala u suštini da će ovo sad nešto se promeni. Ali tako brzo, na taj način. Dobre, druži, da ga bole kuraca, znaš kakav je bio ono kad sam ostala trudna. Da, od promjena, sve...
Voleš i bre, to ti je sve iste sorte, bre, kojih jebe, bre. Mislim... Kako treba biti sam, verujem, i raditi šta hoćeš. Pa naravno. A ja bi bila sama da nisam ušla u reality, ali ajde, nema veze. Ne kajem se ja ni zašto, nego ja sam samo u šoku, bre, to je generika, bre, to razumeš, nisu drugo. Bukvalno. Ali, ovaj, svakako, ma brate, znaš šta je meni, ja on će, mislim, ti znači, sama je to koliko si puta bila, da reality traje brda dugo i tako dalje, ali ne traje večno, brate. Tako je, tako i na kraju, u suštini, kad pogledaš, redko da je da i opstane. Eto, šta, ti si bila 105 puta, pa šta, jesi izašla 105 puta isto? I šta? I kurac, i vratiš se u životu, uđeš, opet ne uđeš, ili tako dalje, ali šta? Jeti, šta mene će ovaj sad degenerik izuđeš, treba me zove tu da me smara, da me maltretira. Naravno, ona će da ga šutne i to ti to. I idemo u krug, batali me bre priče, druže, molim te, razumeš. Tako da ja svakako moram da se usredsredim na neki posao, na nešto da... da tu bude i to je to, ova ostala priča me stvarno ne interesuje. Koji si sad mjesec, Milica? 7. 5. januara mi je termin. Ali stvarno, bez jebancije sad sve mi je okej, okay, razumeš, mislim, pijem one lekiće neke i to, ali dobro mi je. Razumeš, bolje da pijem nego da kapiraš. Ali stvarno mi je okej okay sve ono. Ono kad smo se, kažem ti, vidjeli taj ma... Jebate, ja ne znam nikad, ali davno je to već bilo, jebate. Ima mjesec dana. Da, da, da. Tad mi je bilo neku katastrofu i sve to. Sad, brate, me blam, razumeš, onako ono ponašanje, druže. Ali nisam ni ispratila u zadnje vreme što se dešava, iskreno. Ma ne, ne samo za to, nego ovako... Hvala, hvala. Njegovo ponašanje ukupno, razumeš, ono, generalno i u svađi sa ženama i u... svađi s ovim, svađi s onim, koji su ono reči, bura, šta vam priča. No, uvijek se on tako svađa, samo u podređenim trenutcima imao kočnicu zbog tvoje situacije. Ja, pa onda ide i čepi se, pa se izvinjava i tako dalje i puši kurac. Ali ovaj, da, je to onako, brate, blam, zato što čekaš dete, jebote, znaš. Nije prošle godine ništa bolje, ali ja sam mislila ove godine će da ima, brate, 2 grama mozga jer čeka dete, još žensko. Znaš, ono, jebote, si normalan, brate. Pa ja sam prvo govorila tamo, brate, i kako, rekao, brate, je meni neko ako je roditelj ima mnogo veću težinu za neke stvari. Ako ne, pa za sve. Ti si odgovoran u startu za 2 života. Ti normalan jebote, pa ne možeš... možeš da radiš šta hoćeš. Danas ovako, sutra, tvoje, znaš ono, sam odgovaraš za svoje poslove, kad imaš dete, to je već totalno druga priča. Ali ja stvarno to mislim bez jebancije, brate. Ja. Se ne opravdavam ili nešto, ali ne. Zato sam ja i rekla, kad su me pitali, kako ti to, Majo, možeš tako hladno da kažeš, pa mogu. Djeca, lepo mi ja sad odgovaram za svoje postupke, kad budem imao dete jednog dana, nikad naravno ne bi dopustila neke stvari. I normalno, pa ne bi se u životu ponašala sad, kad bi se porodila, ušla ponovo nekad u životu, znači bi se isto ja ponašala ako se ponašala pre, brat. Da. Bi došlo u obzir obzira, brat. Razumeš? Veruj mi. Oni, brat, nema ni sama ni blama. Ali dobro, neka ih, brate, ne mogu stvarno možda... Ja bih ono što pišu za rasturanje braku, pa ljudi, ja kad sam to pričala, to je druga priča, devojka je sad trudna. Sad mi nije ekološke promjene ništa ne gleda, ni ozonska rupa mi ništa ne gleda, sad sam puno zona. Malo šale mi je od odmeta. Dođite na kliniku, oduševit ćete se. A Terza je Tarzano čovjeka. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. Hoće zati Terzi vidi bebu? Ne. Jesi videla obrove Sofiji? Fliper, kako kaže Filip Đukić? Fliper. Umrla sam od smeha. Čovjek je ispucao Fliper. Jel ćeš da uđeš u elitu? Ne, ne. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela, a to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Aha. Možda dobijemo i snimke sa kamera. Jesi vidjela kako Terza peva ti si ćerko tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dijete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. U šoku sam najviše zbog toga, a kao ide u hitnu i to, kao znaš šta je ćerka radi, kao i to.
A znaš da je mama bila dole u Tetovu? Kao golu igračicu, kao Nimir Dama u Tetovu sa, brate, Albancima i ti ideš dole u Tetovo. Zamislite te muke tak, brate, i ta roditeljstvo, brate. Do mene opet ništa ne bi interesovalo, nego mi je smiješno, zato što poštena gospođa s Kosova i Metohije i tako dalje, razumeš, mislim. Najče, brate, da neko dođe i kaže, bila bi s oženjenima, brate, pa najbolje će kaže, bila sam sa zauzetima. Naravno da neće, ali to ovaj debil što misli, neka misli, mislim. Kako može da se razlikuje čoveče, patrijarhalna porodica, oni gledaju ko će da im bude snajka, ne gledaju kakav im je sin, brat i sve ostalo. Pa da li je neko za, da li on za nekoga, da li on nekome da bude zet, to je... A ne, mislim što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe, pa nisam luda. Ali da, poslaću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno, i čestitku. Pa kao drugarica, ne pada mi na pamet da ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali ono. Što svuda nosiš tu žirafu? Koju bre žirafu? Ja bih ušli samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali... Ono. Boga mi kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna. Ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni kadra favorit. On kadra sluša šta ovi priča. Ne poznaje mene kadra. A što, Terza misli da je njen tata poštovan u gradu, on misli da je ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno, moralna gospođetina s Kosova i Metohije. Bog, brat, lik je bog. Zamisli da on njoj veruje što on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže, kad je on iznosio za mene u ponedeljak, što je već iznosio za abortuse, čovjeke i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izaći? Jo, brate, koji blam, ali... Mnogo je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzono, joj bilo fuzono dobro. Oni neće nikog da vide. Patrijarhalna porodica. Patrijarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, bratanicu, da vide kako je, brate. Ne ona, nego to dete. E, zamislite vi tu porodicu i da sam ja otišla u ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni hoće finu snajku, a sin im blam blam. Nego idi bre tamo, pokaže svoje pravo lice svima. A ne da živim u farsi ja. I glupostima. Idi pokaže bre ko si i šta si. Pa kao od života bi mi napravio duže. A sam mislila da ne. Ja sam mislila da će on biti najbolji tata na svijetu. I da ne budemo zajedno će biti najbolji otac. A on već sad nije dobar otac. Pa neka traži, ja sam rekla neka traži sudskim putem, slobodno. Pa neka vidi kolika su mu prava kad bude izašla. Ja ti Pink ponudio neku pomoć. Nije, ali nema šta da mi nudi, pa nisam, ja sam cijeli slučaj. Ja ću se prijaviti ono kao samohrana majka za ta prava, ono, te privilegije, kao ajde, privilegije. Što dobijem i to je to, naravno. Tako da, eto. Ako ja nema nikakve prava, moj bivši muž je NN. Ma znam ja to, bre. Ma tamo ga bre lože, bre, budale, da može da uzme 50-50% sa roditeljstva, pa on to misli.